Dragi prijatelji, dragi naši zemljaci, dobro veče Srbijo, dobro veče dijasporo, dobro i nam došli ovako u dobrom raspoloženju svakog ponedeljka, tako i večeras. Biće dobre, prave, dobre narodne pesme. E, dragi moji prijatelji, mnogo ste mi pisali, zvali me, kad će. Mogu vam reći da večeras je zaista poslastica, pravo je veče, ljubimci su moji tu. A na samom početku mi je veliko zadovoljstvo predstaviti veliku zvezdu naše narodne pesme, moju veliku prijateljicu. Ja to kažem, jedna, ali zaista kraljica. Imamo, znači, lepu Veru Ćanu i Jelenu Bročić, kraljicu. Dobro veče i dobro mi došla. Hvala lepo, dobro veče Neđo i tebi, dobro veče svim našim dragim gledaocima. I drago mi je što te vidim. Ja, meni najviše i našim gledalcima koji mi stalno pitaju kad će Jelena? Ja kažem, trenutno možda i radi se, ali za ugoje situacije... Stvari, šta radiš ovo vreme sad, malo kada je ova korona? Znaš kako, malo nas je ova korona sve poremetila, ali tu i tamo pomalo se radi. Ja kažem, radim ukoliko mi ne otkažu zbog ove situacije, ali... Nadam se da će se sve ovo vrlo uskoro završiti. Šta drugo da kažem? Mogu ti reći da naši gledalci izuzetno pitali me zbog toga što je jedna pesma koja je zaista, ne znam koliko je tačno, možda 5-6 godina, 7, možda i vi, ali veliki hit je Zvezda Danica, to je neverovatno. Da je mnogo vole, a verujem kad ti nastupaš sigurno po 6-7 puta, negde pevaš? Pevam je dosta puta, naročito na mojim nastupima, čak i na svadbama. A to upravo? Tako da, vrlo često. Inače, ima više, možda 10 godina Zvezda Danica, ali još vrlo često je traže, baš u posljednje vreme. Mnogo aktuelno. I sve više i više, nadam se. Da, naravno. Da, samo što više neka trešti, nek se peva, ali nek se žene, nek se udaju. Da nam natalitet bude velik, da pobedimo u belu kugu, ili tako? Halo, dobro veče. Dobro veče, dobro je nama došli. Ko je sa nama? Pa, redovni gledalci. Odakle vam se javljate? Iz Labodnica kod Bojnika. Samo trenutak, sad će to. Režija da... Halo. Idemo, halo. E, tu sam. Dobro veče. Dobro veče, Neđo. Dobro veče, dijasporo. Dobro i nama došli. Bolje vas naši slušali. Pozdrav za veliku pevačku zvezdu. Pozdrav vama, televiziji Dugi i da vas gledamo dugo i dugo godina. A Jeca će dotpeva pesmu kako beš na Kosavi ruže ispod moga praga. To su večni hitovi, to je. Da, stvarno peva, nema šta. Pa sve dovodiš lepe pevače, jer neću. Odakle vam se javljate? Ko je se nama? Pa Mile iz jednog sela Lapotica kod Bojnika damo. Da. Veliki pozdrav Mile, hvala što ste zvali. Hvala i vama, Jeco, puno vama pozdrav. Veliki pozdrav vama i vašoj porodici. Naravno, uvek dobro došli ovako u dobro raspoloženju. Jelena je večera zadržena za vaše dobro raspoloženje, samo da znate. Tako je. Svako dobro. Živjeli u zdravlju, zdravlju se gledali i slušali. Evo, Jelena, upravo to što sam ti rekao. Zaista te pesme koje su kao da se bude. U stvari, to je dobro da se vraća u stvari prava narodna pesma. Tako je. Ja mislim da to vreme dolazi. Ja sam se malo povukla na neko vreme dok ne prođe ovaj četvrti pik, ne znam kog talasa, ove naše muzike. A pošto sam ja pravi narodnjak, mislim da naše vreme tek dolazi. A dobro, pričat ćemo. Ajde prvo da zapevamo, znam da vi jedno čekate. Stigla je, naravno, kraljica Jelena Bročić ovog trenutka. Uživajte!
Evo, dragi prijatelji, tek smo počeli, dobro nas poželjeni, rekao ja, večeras će goreti zemlja od pesme i od igre. Studio danas se zaljuljio, a kako i ne bi kad je Jelena u pitanju. Halo, dobroveče. Dobroveče, Neđo. Dobro i nama došli, koje se nama, dakle nas javljate? Miloje iz Loznice, Neđo. Miloje, dobro vi nama došli, izvolite, Miloje. Hvala, pozdrav, Neđo, za tebe, pozdrav za Režiju, pozdrav za sve goste, a posebno za Jelenu. Hvala lepo. I mogu reći, neka nastavi kako i do sad, tako i od sad, da je stvarno prava dama, prava pjevačica. Hvala lepo, hvala što ste zvali, sve najbolje. Hvala i mnogo pozdrava iz Loznice. Svako dobro, živjeli u zdravlju, zdravlju se gledali, slušali. Pa naravno da Jeleni je teško, ali u pozitivi hoću da kažem, jel te neke, kako mi to kažemo, hitovi obavezuju da ne možeš ti baš tako baš svašta. Da se snima, moraš da izabereš, jel te te pesme... Naravno, naravno, moram da izaberem. Evo sad se dogovaram sa Bekijem, pravi mi neku pesmu. Bekije, možda bude pun i neki pogodak, duet. Ja to znam, sigurno. Možda bude i neki duet lep, tako da vidjet ćemo. Ali polako, ne žurimo. Tek smo počeli, što ti kažeš, da, a i mladi smo. Ja verujem da ako je Beki to obećao, sigurno on već zna tvoje umeće, njegovo umeće, to je taj... Nema kraj, dalje Beki nema. Beki je vrlo talentovan i stalno malo pa mi pošalje neku pesmu da čujem kako to zvuči i mogu da ti kažem da je izbor savršen. Da, ja sam ponosan na Beki, pogotovo što mi je dao jednu pesmu Volim ovaj život kafane i žene. Kaže, Neđo, ti si tako... Pogodio to srce. Pogodio mi u duši srce i baš vole. Zato sam rekao da Beki nema promaša, a mnogima je pisao, komponovao prema tome. Znam, sigurno će biti pun pogodak. Halo, dobro večer. Dobro večer, Neđo. Dobro i nama došli. Koje se nama? Dakle, se javljate? Gospodin Prpić iz Like. Pozdrav vam i Jeleni Bročiću. Hvala lepo, veliki pozdrav. Jesi nekad pevala u Like? Pozdrav svi vašim kolegama, TV Duge, najbolja televizija na bivšoj Jugoslaviji. Hvala vam lepo, Željko, svako dobro. Vama i vašoj porodici i uvek ovako dobro došli u ovakvu dobrom raspoloženju. Vam i sve boj Jelene, sve pjesme dobre, kogoto pjeva, noćas bit će dobro. Pozdrav Zlike, čavo. Hvala lepo, prijetno. Svako dobro, živjeli, zdravlji, zdravlji se gledali i dobro došli u ovakvu dobro raspoloženju, širom sveta se ovog trenutka gleda. Volim ovako kad se javljaju gledaoci. Baš zato što sam ti rekao, baš me zvali, pitali, pa kaži ti si dobro, pa jesam, ali ima obaveza, ne možda stigne. Jeste, Neđo, imala sam malo obaveza, malo zdravstvenih nekih problema, pa onda dok se sve to sredilo, sad sam, hvala Bogu, živa i zdrava. Nema, pravo. Kaži, jel sad malo skupljaš neke pesmice i tako, ali počinje malo, ovo malo neko slobodno vreme, što kam prisilno, što se kaže. Lako onako prikupljam pesme, ali iskreno da ti kažem, nije vreme za neko izdavanje. Sada vidjet ćemo, ja se nadam, sljedeće godine, u toku sljedeće godine, makar jednu da snimim. I stvarno je krajnje vreme. I mi jedno čekam. Halo, dobro veče. Dobro veče. Dobro i nama došli. Koje se nama, dakle, se javljate? Javljam ti iz Čačka. Dobro i nama došli. Izvolite. Pozdrav za Jelenu, našu komšinicu.
Dragicu. Hvala. Ona iz Dragačeva, a mi iz Milićevaca, pa sve jedno, to je jedno mesto. Sve je to blizu, verujte mi. Hvala lepo. Veliki pozdrav za moj kraj. Samo jedno bih te zamolila. Onu, svaka ti je lepa i divna, ali onu, niko nema brata ko što imam ja. Ona ti je izvrsna za sva vremena. Evo, otpevaćemo ja večeras tu pesmu. Niko nema brata kao ja. Hvala lepo što ste se javili. Veliki pozdrav. Jel Jelena zaista što otpeva, nema šta reći. To je otpevano. Pa idemo da čujemo pesmu. Kako da ne? Uživamo svi. Jelena, samo za vas. Voli lutanja, postak željna da kraj njega zaspim ja. Zavele ga, odvele ga noći kafanske, to su vrele muške duše balkanske. Tamo gde se pije, on naručuje, nikad tužan nije da zlo ne čuje. Opet ide rano, moj me raklija, prokleta kafano, ja volim ga. Kad pesma nađe zna da čašu polomi, nema nigde nikog koga ne voli. Moja ljubav voli merak, voli lutanja, ostak željna da kraj njega zaspim ja. Tamo gde se pije, on naručuje, nikad tužan nije da zlo ne čuje. Opet ide rano, moj meraklija, prokleta kafano, ja volim ga. Uveliko se, evo naravno, dragi prijatelji, evo Jelena je kaže, gleda se, pa u Čačku, naravno. Ne, ja kažem, gleda se i u mom kraju, naravno, to mi je vrlo bitno, što znači da me gledaju moji roditelji. Tako, mi ih puno pozdravljamo, evo je veliki pozdrav za tvoju porodicu. Hvala, hvala u njihovo ime. I da sam živi. Ja verujem da sad mama i tata sede ispred ekrana i zahvaljuju se. Kada je u pitanju, evo, javila se naša gledateljka baš iz Čačka i ona me mnogo puta isto tako, kad će. A kažem, bit će se tako. I evo, i uživamo večeras, dragi prijatelji, halo, dobro večer. Dobro večer, Neđo, poštovani. Dobro vi nama došli, koje se nama, dakle se javljate? Miroslav, sad juci bara. Dobro došli, Miroslav, izvolite. Da pozdravim Jelu Brokić, mnogo je obožavam. Hvala lepo, veliki pozdrav za Divčibare. Jel tako, mi zajedno, Mišićevi dan. Jel tako? Kad je Beograđan svirao onaj klavirnu harmoniku. I Celja peo, prišao ja sebi i razgovarali. E, baš mi je drago. A to je bilo davno, jel da?
Pa bilo davno, ali mi smo se davno. Drago mi je što ste se javili. E, da pozdravim tebe i Neđa mnogo i tvoju porodicu i sve ostale. Hvala lepo, živi bili. Svako dobro, živjeli u zdravlju, zdravlji se gledali, slušali. Dobro došli svaku u dobro raspoloženju. Rekao večeras je Jelena, zadržim za vaše dobro raspoloženje. Evo, ovog trenutka je tu sa vama i znam da uživate pored malih ekrana u njenim pesmama. Evo i ova pesma, to je jedna onako udarnih pesama. To je jedna od novih. Da, ali udarnih, hoće da kažem, udarnih. Yes. Mnogo puta kad ulaze trubači, počinju s merakom, a za Zvezdom Danicom, kad čuješ trubu, jednom sam mislio, peo sam jednom svadbu, rekao, nije mi rekao gazda da djecu, da će doći kao gost. Udaraju trubači, samo Zvezdan, svi se podigli na noge. Dobro, ja sam iz tog kraja gde se svake godine tradicionalno održava sabor trubača, mada nema mnogo pesama sa trubama, nažalost, ali radimo na tome. Nikad se ne zna. Ko zna, kad Beki već ima u glavi vaš duet, ko zna, možda će on nešto kazati, neke jeco, sad ćemo mi da vidimo i to. Ja mislim da je Beki već smislio šta ćemo. Da, ja ipak mislim. Halo, dobro reče. Dobro reče, Dejane. Dobro vi nama došli, koje se nama odakle se javljate? Bolja vas našli, Rade sa Vranjena Kozornika, Republika Srpska. Dobro vi nama došli, izvolite. Veliki pozdrav za tebe, Dejane, za našu Jelenu Broći, za našu kraljicu. Ima sve pozdrave i sve želi Republika Srpska na svoj jeci. Hvala lepo, veliki pozdrav za Republiku Dobro Srpsku. Dobro da si nama pjevala tu opet jeco. Hvala. Hvala, živi bili. I ako može, ko ostavlja ruži sa moga praga jedno neđe, ali tebi želi sve najbolje i cijeloj našoj televiziji Duga Plus. Hvala lepo, srce i uvek dobrodošli, ovako dobro na spoloženju. Živio. Živeli vi. Oni ne možemo sve, ali oni očekuju kao sad će jeca. Ko stavlja ruže ispred moga? Može malo ovako. Ko stavlja ruže ispred moga praga? Čijem li sam srcu ja toliko draga? Bravo, evo! Ko stavlja ruže ispred moga praga? Čijem li sam srcu ja toliko draga? Bravo, halo, dobro veče. Dobro veče. Dobro vi nama došli. Ko je sa nama, odakle se javljate? Javljam se iz Drešnice kod Vlasa. Dobro vi nama došli, izvolite. Pozdrav za vas, Neđo. Pozdrav za Jelenu, pošto mi je to ime omiljeno, pošto moja unuka se zove Jelena. E, baš lepo, neke bravo, živa i zdrava, ime. Ima najlepše ime. Pozdrav za unuku i za unuka Nikolu. Veliki pozdrav od nas. Hvala. Svako dobro. Idemo dalje. Hvala što ste zvali. Naravno, idemo dalje ovako u dobrom raspoloženju. Evo, Jelena je tu spremna uvek i da porazgovara s vama. Kao što ste pisali mi, zvali me, evo tu je upravo. Jelena, evo upravo sam rekao te pesme koje su veliki hitovi nastali, bit će ti teško izabrati nove pesme. Ili obavezujete ovi hitovi? Dobro, vidjet ćemo. To ne može više. Bele Rade, Ko ostavlja ruže, to su pesme koje su snimljene pre 25-30 godina. Takve pesme više ne mogu da se ponove, ali vidjet ćemo. Možda budu neke još lepše. Ali mnogo puta se i u svadbama i na veseljima opšte Bele Rade i dan. Ne može da prođe veselje bez Belih Rada, Ko ostavlja ruže, Svadbene kočije, mislim, toliko ti. Jeste, to je što. Jeste. Halo, dobro večer. Dobro vi nama došli. Ko je sa nama? Dakle, se javljate? Javljam se iz okoline Čačka. Evo vijeka da znao za to. Znači, opet moj zemljak. Pa, dobroveče. Dobroveče, jeco. Dobro vi nama došli. A ko je sa nama? Rekao sam iz okoline Čačka. Zna Jelena za taj kraj. Recite slobodno, dakle ste. Pa recite kraj. Kaže Jelena, slobodno recite. Kako nisam čula za Brđane. Ha. Veliki pozdrav. Kako ste, kako je u Brđanima večeras? Lepo je, još je lepše sa tebe slušamo i čujem, najavljuješ, hoće li konačno biti to nešto konkretno bude sa trubačima, makar iz tvoje Bročića Avlije. Pa vidjet ćemo, radi se na tome, pa se iskreno nadam dok
dok prođe ovo svo zlo koje nas je spopalo, nadam se negde sledeće godine, u toku sledeće godine, eto, ne mogu da obećavam, ali eto, vidjet ćemo. Evo, kao hvala što je Jelena rekla... Hvala što ste se javili, veliki pozdrav. Znam da sigurno kad je Jelena to obećala, polako to nas sklapa kockice i doći će vjerojatno i ta pesma na red. Znaš kako, ja bih lično voljela, baš me ljudi onako često pitaju, pa kad ćeš već jednom da snimiš, vreme je. Ja stvarno nisam dugo snimala, ali prosto sam osjetila da treba malo da se povučem i da... Napuniš da onako baterije, na miru, i napuni baterije onako na miru da odaberem neku lepu narodnu pesmu, pošto sam ja klasičan narodnjak. A kaži mi, kako dođeš malo do zavičaja, kako reaguju kad stigneš tamo do roditelja i kaže, eno, naša jajca stigla. Pa naravno. Mislim. Ponosni svi. Ja sam i odrasla. Treba da se ponose ja na Jelenu. Ja sam odrasla u tom kraju i hvala Bogu volim i da dođem i dolazim veoma često i ponosna sam što sam iz Dragačeva i mogla bih još mnogo toga da kažem, ali eto, ne može sve da stane. I treba da se ponose na Jelenu. Halo, dobro večer. Dobro večer. Dobro i nama došli. Ko se nam, odakle se javljate? Ovde Ranko, Sanić i Jimmy. Jimmy, dobro došao. Dobro večer. Gde si, Jimmy? Pa znaš šta je, vrtim i nikako da dobijem. Ja vidiš, posrećilo mi se da dobijem, pa da ja pozdravim o vašu gošću, moju prijateljicu, pa da je poželim ovako. Pa gde si ti, Ranko? Pa evo ja upravo ovde, ladno ovako ispred TV-a i gledam tebe i Neđu i uživam. Hvala lepo, Ranko, što si zvao, baš si me obradovao. A i mi tebe čekamo u emisiji. Pa doći ću, ali ja sam običao da se dođe. Čim završim ove nove pesme, odmah dolazim ponovo. Dobro, dobro nam došao. Uvek. Eto, bolje vas našao. Pozdrav, Neđo, za tebe. Pozdrav za Ješu puno i ljubim vas. Divni ste. Hvala, Jimmy, što si zvao i vidimo se. Sve najbolje. Svako dobro. Živjeli i uzdravili se, gledali, slušali. Idemo. Pesma. Jelena Bročić, samo za vas. Uživajte. Hvala. Idemo dalje u dobro raspoloženje, dragi prijatelji, rekoh večeras će biti zaista, kako ja to uvek kažem, goriće zemlja od pesme i od igre. Već vidite, nema, ja znam sigurno, kako ja to kažem, pojačaj kaže samo do daske, da komšije budu zadovoljni za dobru, pravu, narodnu pesmu. Što bi rekao naš Jimmy, pojačaj. Halo, dobro večer. Dobro vi nama došli. Ko je sa nama, dakle se javljate? Neđo, ovdje Radovanka, će ti stari kredinac, pozdrav za tebe i za Jelenu. Ova pesma, baš to sam je slušao na ovo, što mi putla režija, ovo baš zadivljujuće. Pa ako može i pesma ko ono ko ostavlja ruže na mome stranku. E, pa vidjet ćemo da li ćemo otpevati celu, ali možda drugi put, vidjet ćemo. Za sad nismo planirali. Samo još jedno pitanje za Neđu. Izvolite. Kad će Ćana da bude malo u studiju? Išli smo, evo, ja sam rekao sve kraljice. Bila lepa, Vera, Jelena i Ćana sad će. Evo je, sve kraljice, evo. Sve što poželite. Čak sam i ja kraljica. Da, naravno. Pa sam najavio na samom početku, nema. Hvala lepo, veliki pozdrav. I meni je zadovoljstvo, zaista mi je zadovoljstvo kad mi dođe u emisiju Jelena. Nemam reč šta da kažem. Mislim, a verovatno i vi pored malih ekrana uživate u divnom pevanju. Oni su očekivali malo onako ko ostavlja ruže ispod moga praga. E, tako. I oni to očekuju uvek od naših pevača koji dođe ovde. Malo kažem. Pevušimo mi pomalo. Pevušimo, naravno. Idemo dalje u dobro raspoloženje. Jelena, znači polako, ali sigurno skupljaju se pesme. Duetska je već na pomolu. To će biti znači kumstvo ovde. Vidjet ćemo, neću da pričam ništa unapred. Ja ću biti presrećan i svi mi zajedno. Samo da smo živi i zdravi. Da, da, naravno. Halo, dobro večer. Ništa, pukla veza. Dobro, idemo dalje. U dobrom raspoloženju, naravno. A ima li poziva za preko? Dobro, pa ja se... Ali mislim ovamo... Pa trebalo bi da, što se tiče inostranstva, trebalo bi u Švajcarsku da putujem u decembru mesecu, ali vidjet ćemo, ne znam, od ove situacije, sve zavisi da li ćemo uopšte moći da putujemo i tako, ali
Bože zdravlja. Da, ovaj. Za sljedeću godinu sam dosta toga dogovorila. Previše, bolje nek nam ostane to iza leđa više, da možemo slobodno da radimo, da možeš slobodno da ideš, da putuješ, da pevaš, da ljudi uživaju u tvom umeću, ono što ti Bog podario. Pa da, sve se to sad malo poremetilo, ali kažem, vreme će pokazati polako, vidjet ćemo. I doći nam svoje. Halo, dobro večer. Dobro večer. Dobro i nama došli, ko se nama, dakle nam se javljate? Moje poštovanje je Zorica Matković iz Podgorice. Dobro i nama došli, Zorice, izvolite. Najveći pozdrav, najgledaniji od tebe, Dugu. Hvala lepo srca. Pozdrav za moju djecu u Beogradu, Branka i Bojanu, mog brata Radovana i njegovu porodicu, moje prijatelje i sve vas. Pozdrav za Jelenu i mnogo je divna i mnogo se lijepo oblači i kulturno i veliki pozdrav od mene za vas. Hvala vam. Hvala vam, hvala na pozdravima. Veliki pozdrav vama i vašoj porodici. Svako dobro. I uvijek dobro došli, svako dobro na raspoloženju. Polako, ali i rastajemo se uz pesmu. Hvala Bogu da se rastajemo uz pesmu. Ali ne zadugo, molim te. I ovako stalno da me dočekuješ uz pesmu i da me ispraćaš uz pesmu. Tako je, to ništa lepše toga nema. Naravno, uživat ćemo mi i dalje, jer su zaista naši gledalci traže tvoje pesme i zastupljene se ovdje kod nas i vole. Ja vidio si sama te obožavaju i vole. Jedva čekaju te vide. Hvala, ali moram da ti kažem da ja ne idem u svaku emisiju. I mnogo volim da dođem ovdje kod tebe, baš zbog toga što ste svi ovako u kompletu srdačni i što me uvijek lepo dočekate i ispratite i ja to poštujem i cenim. Hvala ti još jednom i uvijek nam dobrodošla. Hvala. Uživamo svi ovog trenutka. Niko drugi, Jelena Bročić, kraljica, samo za vas. Uživajte. Brata kao ja, on mi ruku daje.
Rekao, dragi prijatelji, večeras je prava poslastica. Već ste videli ko nam je gost, a i vidite odmah ko nam je gost. Zvezda velika naša, veliki kompozitor, naš narodne pesme. Dovoljno reći, Beki Bekić, dobrodošao. Bolje vas našao, želim vam svako dobro. Vama i gledaocima, vidim da su gledaoci jako raspoloženi, gledaju nas, što je nama drago, što mi pevači volimo da nas gledaju i da nas slušaju. Ja sam izuzetno večeras posebno srećan zbog Jelene i zbog tebe. Mnogo se puta čuli, pitali su isto gledaoci i za tebe i kažu pa kad će? Pa kad će, ko nema, sigurno se radi, mnogo puta smo se čuli, ti kažeš isto radi se i ovom eto vremenu, ali daj Bože, samo da se radi. Pa jeste, ovaj, radi se, ali uvek je ovo ponedeljak i onda ako se ode negde u inostranstvo, onda se sad putuje kolima, pošto avionom je malo je teže putovati zbog situacije i onda ne može se stigne, onda bolje da ne bih ispali da lažemo. Da, verovatno. Evo, mislim, radi se puno ili komponuješ, radi se sada? Pa radim ja, evo ja radim još za sebe uvek i za druge moje kolege. Evo sad smo pričali i sa Jelenom, uvek je već godinama ja nagovaram za neke pravo, pesme, ali to će dobro, biće dobro. Ali više radim sad ove dečije pesme. I tu se malo... Pa jeste, eto na YouTube kanalu Beba B, baš se vrte, vole, slušaju. To je za decu od 0 do 7 godina. Pa, zapratite. Potražite Beba B. Podari tako da može da pravi pesme i za prave narodne pesme i za dečicu, to je mnogo, da. Mnogo lepo. Pa jeste, baš se čude. Moje kolege kažu, da li moguće, ne mogu da verujem da si ti počeo da radi za dečicu. Dečije pesme. Ali dobro, ja sam dete u duši, ja sam ponašam se kao dete. Eto. Halo, dobro večer. Dobro večer. Dobro je nama došli. Koje se nam odakle se javljate? Dobro vi nama došli. Koje se nam odakle se javljate? Dušanka, dobro vi nama došli. Drago nam je uvek kad vas čujemo. Malo je bolje. Malo se oporavljam, nije to, ali je ovako. Neđo, ljubite Dušanka puno. Veliki pozdrav tebi, našem drugu Dušanu, Tamari i svi našim dragim. Mojoj porodici Duga Plus, komplet. I najveći pozdrav za najlepši osmeh najsradi. Hvala. Beki da odpeva moju omiljenu pesmu, ne mora cijelu jednu stropicu, pošto mi je to sad ovih dana baš katastrofa, Čugura. Ljubiva Dušanka, puno, veliki pozdrav svim našim dragim glasačima. Prepustit ćemo do neba. Hvala lepo. Svako dobro, živjeli u zdravlju, zdravlju se gledali, slušali ono imenu porodičnu tragediju, ali ako možeš ispovijem Soficu malo. Na Čuburi punoj lipa ima jedna kuća stara sa pticama koje slete. Jedan dečak razgovara, viđate li moju majku što na nebu živi sama? Pitajte je što ostavi mene jadnog sirotana. Bravo, bravo, bravo. Evo, to zaista su odlike pravih majstora, pravih pevača. Ne treba ih nikad ni dirati, on sam uzme. Peva, nikakav problem. Čuli ste i Ecu pevala, peva, Čebeki, svi. Tako, a dvoje će biti posebno, nema, naravno. Biće i duetu kada je reč za Jelenu i sa Bekijem. A mi ćemo kumovat, naravno. Halo, dobro veče. Dobro veče, ovdje je Bano Obrzo. Želim da pozivim Bekija Bekića. Hvala puno. I da je on najlepši pevač sa najlepšim osmehom. Hvala. I ako može za moju mamu Sokolića, ovo je ti iz Gnezda. I sve vama pozdrav i vašim porodicama. Svako dobro. I vama i vašim porodicama i svako dobro. Dobro došlo, svako dobro raspoloženje. Upravo sa njom da krenemo. Naravno, ali pre nego krene Sokolica, da nam ne pobegne kolega, ostavi tu torbu. Dobro. Što se mala u obrazi, po kome ti ajde. To dolazi? Il po mami, il po tati. Kaži dušo života ti, il po mami, il po
tati. Kaži dušo, kaži dušo, života ti. Moj draga, ne viđu fino, nici voda, nici vino, nici vino, ni trakija, nici moja, nici moja simpatija. Nici vino, ni trakija, nici moja, nici moja simpatija. Kad je tu jeca da zadržimo, može i što to radiš, Maro? Aj, krenite odmah, evo. O, ne, evo. Šta to radiš, Maro? Šta to radiš, lepa Maro? Šta to radiš, Maro? Vezem čilim i ovo, vezem čilim lepi obane, vezem čilim i ovo. Da vidimo šta se dešavalo, šta se dešavalo posle. Ja pitam, je li to taj čilim? Da, da. Kome ćeš ga, Maro? Kome ćeš ga, lepa Maro? Kome ćeš ga, Maro? Meni tebi ovo, meni tebi lepi ovane, meni tebi ovo. Bravo, bravo, bravo. Zašto našu ljubav brane? I što kriju ključ od raja? Nema sile koja može zaljubljene da razdvaja. Nema sile koja može zaljubljene da razdvaja. Ti si lek za moju dušu, na usne mi usne stavi. Zar ne vidiš, umreću ti zbog ljubavi. Bravo, Beki. Bravo, bravo. Evo, sad ćemo, Beki, sad ćeš ti otpet nama Sokolicu, a Jece i ja ćemo napustiti scenu televizije Duga Plus, naravno, a ti nama Sokolicu i svi tamo igramo. Može, uživamo, Beki, samo za vas. Sanjao nedelju celu, a mi usam dođe baš pred zoru belu. Nisam te sanjao nedelju celu, a mi usam dođe baš pred zoru belu. Tuguju svi oblaci, danica zvezda, Sokolica moja odlete iz gnezda. Tuguju svi oblaci, danica zvezda, Sokolica moja odlete iz gnezda. Nisam te tražio nedelju celu, al noćas poželeh tu jabuku zrelu. Nisam te tražio nedelju celu, al noćas poželeh tu jabuku zrelu. Tuguju svi oblaci, danica zvezda, Sokolica moja odlete iz gnezda. Tuguju svi oblaci, danica zvezda, Sokolica moja odlete iz gnezda. Te žalio nedelju celu, ali ne izdržah, pustih suzu vrelu. Nisam te žalio nedelju celu,
si Danica zvezda, sokolica moja odlete iz gnezda. Halo, halo, dobro veče. Dobro veče. Dobro i nama došli. Ko se nama, dakle, se javljate? Pozdrav iz Čačka, samo da vedo molim jednu pesmu. Pozdrav za Bekija Bekića. Hvala puno. Medio, za vaše sve društvo. Hvala. A zamolila bih Bekija, pošto mi se najjednostavno sviđa taj jedan, i svaka mu je lepa pesma. A pogotovo onu zlatu, zlatu, zlatija, i ta će biti. Mi se kapija. Dobro. Biće, naravno. Pa biće, naravno. Ja veliki pozdrav za vas i svako dobro i ovako dobro došli, ovako dobro, dobro na raspoloženju. Evo, Beki, upravo, to što sam rekao i Jeleni, te narodnjaci se izgleda ponovo vraćaju. Čini mi se. Pa dobro, narodnjaci uopšte nisu ni odlazili. Znači, uvek su tu bili prisutni. Slušalo se jedino što tada nisu htjele neke televizije da puštaju, jer su se malo amerikanizovali ili po Nemci, ili pa su puštali stranu muziku. Zaboravljaju naše. Da, zaboravljaju naše. E, zahvaljujući vašoj televiziji i drugim televizijama koje gaje, koje cene. Ko smo, šta smo, dakle smo, naravno. Postoje i dobre pesme, a i loše, a to ne znači da neko te pesme isto ne voli. Da, naravno. Svaki Schneider ima svog kuca, ali evo upravo, koliko ima godine kad si Sokolica, a i dan danas, evo i Veselje, nema da se ne prođe da peva i Zlatija i Sokolica. Pa jeste Sokolica, ja mislim da je 95 ili 6. Evo i dan danas se čuje. Mene su molili gledoci, slali mi poruke, zvali, reci mu da peva Sokolica, nije davno, kaže kad bio kod Nik, ajde, pitat ćemo. Jer uvek kad dođete u goste ovde, ja uvek kažem da vi izaberete. Ali uglavnom i ono što vidim da gledalci vole. Jeste, to je u stvari interesantno. Ja na tom CD-u, tada više nisu ploče, bila je Sokolica, bila je pesma Otac, i ti ne tražiš sreću u meni. Otac je dan danas ostao. Da, to je ostao. Kažem, upravo te koje su pesme, koje su davno, evo, dan danas se to peva, čuje se sve, a pogotovo Konja Vrana. Da, da. To je neverovatno. Evo, to je upravo to. Dobro, idemo dalje u dobro raspoloženje, dragi prijatelji. Rekao sam ja, večer će biti dobra, prava narodna pesma, pa da mi Bekija ne bi zadržavali. Idemo mi, preslušavamo dalje. Uživajte, Beki, samo za vas. Idemo dalje u dobrom raspoloženju, dragi prijatelji, kako je to kad tek smo počeli, gori zemlja od pesme i od igre. Evo, Beki, moram da se malo vratimo i na tvoj kompozitorski rad. Ti si zaista jedan veliki kompozitor, mnogo si pesama napravio, ne samo za sebe, da počnemo od pokojnog Šabana, pa redom zaista. Da li sad mlađi javiti se po neki? Pa jeste ove zvezde Granda i tako one Pinkove zvezde javljaju se, ali... Jeli, zajedeći ima dobru pesmu. Da, ali je nekako lakše raditi sa starijim profesionalcima nego sa mladim. Znate, kad dođe neko od mladih, posebno devojke, kaže, hoću pesmu kao Ceca što ima. Znači, onda me to... Ne možeš da budeš Ceca, budi svoj. Svoj stil napravi. Da, svoj stil i to je to. Pevaj ono što osjećaš. Ali, nažalost, ti mladi ljudi idu na imitiranje što više. A i da te pitaju za neki savjet. Ti si dugo godina na estradi, velika zvezda, znači mnogo hitova iza sebe, mnogo napravio pesama. Šta u stvari, da te pitaju na mladu, šta bi ti savjetovao? Evo, kako da odlučiš? Nažalost, niko ništa ne pita, zato što su svi pametni, svi znaju sve. Kao preko noći hoće. Da. Ali što je interesantno, i stariji pevači, recimo, kad snimaju pesme, nije bitno da li je moja ili tuđa, ako sam u studiju, i uvek rado žele da im neko pokaže. Jer kao što ja, recimo, dok snimam, voleo bi da je neko od kolega tu, jer ja zamislim nešto, možda to nije dobro, ali onaj tamo s one strane bolje čuje i kaže, e, otpevaj ovako. Evo, Beki, ja i dan danas, slušajući tebe, ti smo ljubimac i uvek nešto iz ćoška ovako kraduckam da vidim da bi nešto naučio. Naravno. To su meni, ja uvek kažem,
kad, eto, kad pričam o tome, ja kažem, kroz ceo život ja sam, ajde, nisam krao ideje, ali sam upio. Učio ja, od pametnih ljudi. Da, mnogi kažu, pa nemoj tako da pričaš, ispade da ti ništa nisi znao, nego si uzimao tuđe. Ne. Nije, u tom je što si, jer ja, niko nije pametan, znači uvek... Nešto što je lepo ostane. Što je lepo, ja se sjećam, kad sam počeo se družiti sa Aleksandrićem, mi sam bio klinac, onako, on meni uvek govorio, sine, kad sedim ovako u nekom restoranu ili kafani, kaže, nikad muzici nemoj da okrećeš leđa. Ja kažem, što ti to znači? Pa kaže, uvek, bilo, neka su najgori, ali uvek ih gledaj i nemoj ni sa kim da pričaš, nego saslušaj da završe. Kad završe, onda razgovara. Ja kažem, što mi to kažeš? Pa kaže, nikad se ne zna, možda od onog koji ništa ne zna, nešto izađe, a tebi to prija i zapamtiš ubaciš i u momentu, ubaciš u, svoje, pa, u svom brojnju. To... Vrlo pametno. To što ja kažem, ovo je kraducka malog ministra, šta moj Beki radi, neku tehniku pa malo ubacim tako. Halo, dobro večer. Dobro večer. Dobro je nama došli. Ko je sa nama? Dakle, se javljate. Da, mi hoćem samo da pozdravim Bekića i pozdravim i Jelenu, nisam stigao malo pred da... Dobro, hvala. Prenećemo pozdrave Jelene, ja, Beki, evo ovdje. Dakle, se javljate. Ivanjica. Ivanjica. Evo i mi vas puno pozdravljamo, svako dobro, živjeli u zdravlju, zdravlji se gledali, slušali i dobro nam došli i uživajte ovako u divnoj večeri. Zaista je večeras poslastica prava. U Ivanjici ja imam ovaj, to je od moje žene familija tamo. Tazbina što se A, to zato, to možda je neko bio rod. Prepoznao bi nije. Dobro, znaš što mene oduševilo, što kažem, Bog ti podario i stvoren za pesmu i za komponovanje? Gledao sam par puta snimaka. Znam da si u svadbama kao, nema to, veselja i to. Ali u momentu kad su svadbe pogotovo, ti u momentu smisliš pesmu za onoga, za ovoga kuma, za devera, za brata. I to meni se nevjerojatno svidjelo. To je moment. Pa to je tako, eto, to je ta energija. Kad se osjeti i onda čujem, dok ja pevam, oni pričaju, ja to čujem, šta su rekli, ja ubacim u pesmi. Tako da ih iznenadim. Da, vidio sam par puta, kao ide kum, ide brat, ono, ti to odmah u momentu nema problema, evo ga za tebe, specijalno. Gledao sam da si im kao mnogo oduševljeno, mnogo lepo. I zato to zovu zbog toga što, eto i ti to stvarno kad udariš, nemaš timu pravi one što... Naravno, pa mi smo zato da udovoljimo narod. Dakle. Da raspoložimo publiku. A kad je publika srećna i zadovoljna, onda smo mi isto presni. Tako je. Halo, dobro večer. Halo, dobro večer. Dobro večer. I nama došli. Koje se nama? Dakle, se javite. Ja vas našla Neđo Kaća iz Užica. Dobro došli, Kaća, izvolite. Pozdrav za vas, pozdrav za Neđu, pozdrav za našu Jeću. Ipak je ona naša Užičanka. Boga mi naša, moja i naša. Pozdrav i za Bekija. I ako može... stih od daj tvoju Maru Bušarenu. Može. Malo pre ste rekli da je Jeca vaša. Nije, sad je naša. Ali tako iz naše kraja. Znam. Dobro, svako dobro. Živjeli u zdravlju. Zavim se gledaj, slušali malo. Daj mi tvoju malu samo. Daj mi tvoju Maru Bušarenu, lek je za moju dušu ranjenu, a očima garavim, gledaj me da... ozdravim, daj mi tvoju maramu šarenu, lek je za moju dušu ranjenu, a očima garavim, gledaj me da ozdravim. Bravo, bravo, bravo. Halo, dobro veče. Halo. Dobro veče. Dobro veče, Neđo. Dobro je nama došli. Koje se nama? Dakle, se javljate? Toma iz Prokuplja. Pozdrav za tebe, Neđo, i za Beki. Hvala. Hvala puno. Tvoje goste, odlično. Radiš taj posao i baš uživamo kad je ponedeljak i gledamo. Hvala vam lepo od srca. Ako može, neću samo poskad ispratiš goste, ono, ej, šećeru moj da otpeva zbog... Pa biće, ostanite vi u televiziju duga, naravno, ja volim, pogotovo kad je kafa, pa se malo za šećer. Ja, da. Važi toma, nikakva problema, ali ovog puta smo rešili, nešto drugo će biti, ali bit ćete zadovoljni. Uglavnom, svako dobro. Idemo mi da čujemo našeg Bekija. Uživajte svi, dragi prijatelji, s ovog trenutka bit će samo Beki za vas.
kapiju lepa zlatija. Okrene se pola sveta, kako ne bih ja, kad izađe na kapiju lepa zlatija. Zlato, zlato, zlatija, ljulja mi se kapija, srce si mi otvila kao ljuta rakija. Zlato, zlato, zlatija, ljulja mi se kapija, srce si mi otvila kao ljuta rakija. Voleo bih noćas biti zlatan dukat ja, da dodirnem tvoje grudi lepa zlatija. Voleo bih noćas biti zlatan dukat ja, da dodirnem tvoje grudi lepa zlatija. Zlato, zlato, zlatija, ljulja mi se kapija, srce si mi otvila kao ljuta rakija. Zlato, zlato, zlatija, ljulja mi se kapija, srce si mi otvila kao ljuta rakija. Noćas tebe lepa zlatija, ne poslušne imam ruke, šta im mogu ja, nek zagrle noćas tebe lepa zlatija. Zlato, zlato, zlatija, ljulja mi se kapija, srce si mi otvila kao ljuta rakija. Zlato, zlato, zlatija, ljulja mi se kapija, srce si mi otvila kao ljuta rakija. Kažem ja Beki, kako se ovo nekad tuklo po svadbama, to je nevjerovatno. Pa dobro, to je da, vesela pesma, živahna, ima ritma i ljudi za igru i za... Za sve. A čim se zaigra, nema. Interesantan tekst, tako lepa melodija i tako to legne. Halo, dobroveče. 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 Sam ja ovdje iz Bijelog polja. Pozdrav za vas. Odakle, ja izvinjam se. Iz Bijelog polja. Bijelo polje, dobro vi nama došli, izvolite. Za vas i za Bekija, ako može jedna muzička. Pa evo, vi ste tu, recite. Beki je uvijek raspoložen. Čubura. Pjesma. Koja pesma? Čubura. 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 Pa evo, a možeš jedno malo, jedan odlomak, fino onako. Da. Zaista tu pesmu mnogo volite. Mnogo vole, da, inače se strašno. Svako dobro, živjeli u zdravlju, zdravlju se gledali, slušali, dobro došli ovako u dobro raspoloženju. Evo upravo, koliko ima kad se je snimio? Evo i 99. sam je snimio, a izašla je 2000. tako da, ne znam, to sam ja snimio, eto, zbog moje porodice, zbog moje majke, ali stvarno, to je jedna istinita priča, gde dok su roditelji živi, porodice na okupu i porodica se slaže i voli se i braća i sestre su nekako svi zajedno. Kako odu majke i otac, nekako se svi rasturimo. I da. Baš onako, ne znam zašto je to tako, ali tužno. Tužno. Jeste. Pa evo je malo da odnoći će ponovno. Na čuburi puno i lipa, ima jedna kuća stara,
sa pticama koje slete, jedan dečak razgovara. Viđate li moju majku, što na nebu živi sama? Pitajte je što ostavi mene jadnog sirotana. Kada majka nije živa, duga krila budu manja. Zaborave braća, sestre, porodična osjećanja. Posle tebe, majko moja, nad kućom se tuga svila. Prokletstvo nas neko prati, braća su se podelila. Bravo, bravo, bravo. Evo, to je pesma koja ostaje sva vremena, zaista. Ali ima jedna pesma koja je mene kao i pevača, uvijek sam, kažem, volio da te slušam. Mnogo lepo pesmu, to je Zajdi, Zajdi. Mnogo izvođače sam slušao, ali tvoje izvođenje i dan danas tako pevam po tebi. Jo, pogotovo onaj dijalog početni priče, one, tvoje fantazije. Ono je ne... Ja sam tako po ti, ranije kad sam pevao po kafanama, restoranima, uvijek sam uz neku pesmu sam uvijek imao neku recitaciju, tako da... A da, strašno. Publika je to volila od mene. Ja se sjećam da kad sam uzmem mikrofon, taman krenem, oni odmah, ajde ono... Da, to ono što i ostalo. Da, i volili su to. I dan danas, recimo kad odem tako na neka veselja, kažu, ajde molim to, ono što ti recite. A tvoje izvođenje, ono je stvarno, svaka čast. Mi polako se rastajemo uz dobru pesmu, Veki, i uvijek nam dobro došao ovako u dobrom Hvala, hvala što ste me zvali. Još jedan veliki pozdrav za gledaoce i želim svima dobro zdravlje, sreću, eto, malo strpljenja, proći će i ovo. I uvijek nam dobro došao. Slušajte dobru muziku. Eto. Tako je. Uživamo svi. Veki Bekić, samo za vas. Dao bih ti svoju ljubav u naručju dok ti drema, al me jedna crna žena ranila za sva vremena. Al me jedna crna žena ranila za sva vremena. Ti ne traži sreću meni, jer ja nemam ništa da ti dam, sve sam dao jednoj ženi i već dugo živim sam. Ti ne traži sreću meni, jer ja nemam ništa da ti dam. Živim sam. Dao bih ti sve što imam, da ti pružim sreće malo, al sam sve već jednom dao, u ljubav sam verovao. Al sam sve već jednom dao, u ljubav sam verovao. Ti ne traži sreću meni,
dugo živim sam. Ti ne traži sreću meni, jer ja nemam ništa da ti dam. Sve sam do jednoj ženi i već dugo živim sam. Evo, dragi prijatelji, došli smo do samog kraja. Ostanite uz vašu omiljenu porodičnu televiziju, televiziju Duga Plus, vidimo 7 dana. A za sam kraj, ponosan sam na mog velikog prijatelja Bekija, koji mi je podario pesmu koju vi mnogo volite. Volim ovaj život, kafane i žene. Uživajte, prijatno! Šakom i kapom, svi su me zvali kumom i bratom. Davao sam svima i šakom i kapom, svi su me zvali kumom i bratom. Volim ovaj život, kafane i žene, najlepše su bile uvek pored mene. Volim ovaj život, kafane i žene, najlepše su bile uvek pored mene. Nisam reći znao, pa sam svima redom ja od srca davo. Ne mogu i nemam, nisam reći znao, pa sam svima redom ja od srca davo. Volim ovaj život, kafane i žene, najlepše su bile uvek pored mene. Volim ovaj život, kafane i žene, najlepše su bile uvek pored mene. I sad isto dajem, činio sam dobro, zato se ne kajem. Davao sam dosta, i sad isto dajem, činio sam dobro, zato se ne kajem. Volim ovaj život, kafane i žene, najlepše su bile uvek pored mene. Volim ovaj život, kafane i žene, najlepše su bile.